Zdravstveni centar Smederevska Palanka u saradnji sa lokalnom samoupravom počev od sutra 23. novembra otpočinje akciju Zdravlje se ne podrazumeva, zdravlje se čuva, posvećenu preventivnim pregledima u selima naše opštine. Kakvi će pregledi biti obavljeni, na koji način će građani moći da dođu i da obave jedan preventivni pregled, ali i o drugim aktuelnim temama iz Palanačkog doma zdravlja, ovog jutra razgovaram sa doktorom Milanom Matejićem, direktorom. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam poziv. Doktor, evo, država već nekoliko nedelja unazad organizuje besplatne preventivne preglede u zdravstvenim centrima širom Srbije. Pre svega tu je primarna zdravstvena zaštita, domovi zdravlja koji su i nosioci ovog posla. A evo vi zajedno sa opštinom krećete u preventivne preglede da se približite građanima, da se približite i seoskom stanovništvu. Pa evo, već sutra prvi preventivni pregledi stojačak, je li tako? Ajmo redom da najavimo zapravo kakve preglede ćete raditi. Jeste, pa već duži period vremena unazad, kao što znate, akcenat je u našem zdravstvu, generalno zdravstvo Srbije, ne samo u palaničkom zdravstvu, akcenat je na preventivi, jer naravno ovo savremeno doba koje živimo ima svoje prednosti, ali nažalost nosi konstantni stres, nervozu, manje sna, smanjenu fizičku aktivnost, lošu ishranu i ja prvi to često pravdam nedostatkom slobodnog vremena, verovatno i mnogi drugi, i kad sve to imamo u vidu, onda možemo slobodno da kažemo da je preventiva postala zapravo ključna za očuvanje zdravlja i sigurno će akcenat na preventivi, bar na nivou primarne zdravstvene zaštite, biti i u narednom periodu i narednih godina. Taj neki negativni trend bolesti koji već se duže vreme beleži i kod nas u Srbiji, u praksi znači da su koronarne bolesti kao i cerebrovaskularne, nažalost i maligne, i dalje vodeći uzročnici smrti. I u Srbiji mi svaki dan imamo po nekoj statistici 47 srčanih udara, čak 15 ljudi dnevno umre od infarkta. Tako da, kažem, kako preventiva kod naših građana nije bila razvijena, sve, nažalost, je veći broj i mladih ljudi koji obolevaju srca. Tako da, preventiva, blagovremeno lečenje i smanjenje tih nekih štetnosti ključni su za budućnost medicine, s obzirom da, kažem, mi već duži period unazad praktikujemo dosta te preventivne akcije, kao što znate. Sad smo zajedno u saradnji sa lokalnom samoupravom organizovali ovu akciju Zdravlje se ne podrazumeva, zdravlje se čuva, i praktično ćemo otvoriti vrata za preventivne preglede u svim selima naše opštine. Počinjemo, kao što znate, već od sutra i otvorit ćemo vrata naše prostorija u Stojačku, gde će meštani Stojačka moći da dođe i da obave određene preglede. Kao što znate, predvideli smo opšti internistički pregled kao pregled koji je neizostavan u prevenciji bolesti i redovnoj kontroli zdravlja svakog pojedinca. U okviru njega ćemo raditi na terenu određivanje kompletne krvne slike kao i C reaktivnog proteina, naravno sa tumačenjem rezultata. Zašto C reaktivni protein? Pa zato što je to, osim što je, ajde kažem, jedan marker akutnog ili hroničnog upalnog stanja u organizmu, takođe je to jedan marker, doduše manje senzitivan, ali može da posluži kao marker u nekim sistemskim oboljenjima, zatim u malignitetima i tako dalje. Prosto osoba koja čak i u ranoj fazi maligniteta retko da će imati normalnu vrednost CRP-a. Tako da ćemo, kažem, određivati krvnu sliku, CRP, određivat ćemo naravno i nivo šećera u krvi, što bi, ajde kažem, bio jedan pregled na rano otkrivanje dijabetesa. Kod svakog kod koga budemo registrovali povišenu glikemiju našte, mi ćemo uzeti analize krvi, mi ćemo uzeti uzorak krvi i odmah istog dana u laboratoriju odraditi glikolizirani hemoglobin, to je ona analiza HbA1c koja pokazuje, ajde tako prosto kažemo, prosečnu neku vrednost šećera unazad par meseci. Takođe ćemo na terenu raditi i EKG pregled, naravno sa analizom, potpuno jedan kompletan fizikalni pregled uz merenje naravno krvnog pritiska, i to bi bio, ajde kažem, jedan pregled na rano
otkrivanje kardiovaskularnih bolesti. Kad prosto tako sagledamo pacijenta, to jest kogod bude došao na pregled, mi ćemo prosto kod pojedinaca kod kojih se pokaže makar i minimum sumnje na ajde da kažem tako da postoji neka šansa da možda uz neku pozitivnu i porodičnu anamnezu i uradit ćemo i adekvatne, uzet ćemo uzorak krvi i uradit ćemo adekvatne tumor markere, počevo od onog opšteg tumor markera do nekih specifičnih kao što su markeri za karcinom prostate i tako dalje i tako dalje. Ujedno ćemo iskoristiti priliku da vodimo na te preventivne akcije i doktora specijalista oftalmologije, tako da ćemo raditi jedan kompletan preventivni pregled oftalmologa, znači očnog lekara, gde ćemo eto pokušati da eventualno utvrdimo i neko rano otkrivimo neke očne bolesti i tako dalje i tako dalje. U isto vreme će biti aktivna i služba za polivalentnu patronažu našeg doma zdravlja u Smederevskoj Palanci i ona će u svakoj od tih seoskih sredina sprovoditi obuku za samopregled dojke, tako da eto iskoristio bih naravno priliku da pozovemo i zainteresovane žene da prisustvuju ovoj zaista važnoj obuci koja će se, kao što sam rekao, znači obavljati istog dana kada i preventivni pregledi po selima. Ono što je možda važno da kažemo da za ove preglede, pošto, ajde da kažem, napravili smo jednu takvu saradnju sa lokalnom samoupravom, da će praktično svi koji dođu na pregled, apsolutno nije bitno da li imaju zdravstvenu knjižicu overenu ili nemaju, da li imaju zdravstveno osiguranje ili nemaju, apsolutno, znači svi zainteresovani mogu da dođu na preglede i ono što će biti, ajde da kažem, zaključak na kraju jednog takvog pregleda jeste da svako kod koga postoji sumnja na bilo koju bolest, direktno sa tog preventivnog pregleda bit će upućen na dodatnu dijagnostiku kako bi se eventualno dalje evaluirala bolest tog te osobe. Tako da, kažem vam, krećemo sutra od Stojačka, od 8 časova ćemo već početi u prostorijama ove mesne zajednice Stojačak i generalno ćemo se pronaći prostoriju u svakom selu, s obzirom da znate da zdravlje nema ambulante u svim selima naše opštine. Ali tamo gde ima, pretpostavljam, će biti u ambulantama. Tako je, tamo gde ima, pregledi će biti u ambulantama i to naravno u danima vikenda kada, ajde kažem, ambulante su manje opterećene i svakodnevnim posetama pacijenata i prosto će jedan taj dan u danu vikenda u mestu u kojima imamo ambulantu doma zdravlja biti posvećen samo preventivnim pregledima i ja se nadam stvarno da će ljudi da se odazovu i da iskoriste ovu priliku, s obzirom da, znate, imamo dosta ljudi na selu, mislim, i ja sam iz Vlaškog Dola pa prosto znam, ima ljudi koji 20 i više godine nisu čak ni krvnu sliku obično uradili, a kamoli nešto više od toga, e pa sad je prilika da bukvalno na par stotina metara od svog doma dođu i da budu pregledani i da prosto, eto, znaju da li imaju neki zdravstveni problem ili nemaju. Dakle, od sutra, 23. novembra do subote 16. decembra od 8 do 13. časova preventivni pregled i zdravlje se ne podrazumava, zdravlje se čuva, zdravstveni centar, tačnije dom zdravlja u saradnji sa opštinom. Spremni ste vi, čitav tim i lekara, medicinskog osoblja da radi na terenu i što se opreme tiče? Tako je, mi smo spremili već nekoliko i mobilnih EKG aparata i kompletan hematološki i mali biohemijski aparat koji radi pored CRP-a još neke analize iz krvi, pa ukoliko bude bilo potrebno i ukoliko se ispostavi indikacija u toku pregleda da je potrebno odraditi još nešto, naravno da ćemo i to odraditi na terenu. Biće to jedan tim koji će praktično skoro pa svakog dana ići iz jednog sela u drugo selo i planiramo, kažem, da u narednih mesec dana prosto svih 17 sela naše opštine obiđemo. To je u suštini jedna praksa koju smo mi, kao što znate, počeli ranije. Mi svake godine, krajem godine, organizujemo preventivne preglede po selima, s obzirom da je primećeno da na ovim preventivnim pregledima koji se, kao što znate, koji organizuje ovo Ministarstvo zdravlja u saradnji sa Republičkim fondom za zdravstveno osiguranje, koji imamo svakog vikenda u našem domu zdravlja i u opštoj bolnici Stefan Visoki, primećeno je da je dosta manji odziv
stanovništva sa sela, da je najveći broj zapravo pacijenata dođe iz ajde kažem tako, iz grada, odnosno ovde iz Smederevske Palanke, tako da, eto, s obzirom da neki pacijenti ne mogu da priđu nama, mi ćemo prići njima i omogućimo im jedan kompletan, ajde tako da kažem, pregled i jednu proveru zdravstvenog stanja. Sad, kada već pominjete te preventivne preglede koje organizuje Ministarstvo zdravlja u saradnji sa Fondom za zdravstveno osiguranje, bilo je nekoliko nedelja unazad pregleda. Kažete da je odziv solidan, pretpostavljam. Solidan, tako je, zavisnosti. Zavisnosti od onoga šta se radi. Kakvi su rezultati? Ima li potrebe za daljom dijagnostikom kod određenih pacijenata? Da li se otkriva nešto, može, da li je to bio pravi moment da su se građani javili? Pa znate kako, ono kad se pogleda ta statistika u koju ja naravno imam uvid posle svakog tog dana kada se preventivni pregledi obavljaju, u principu nekih pa čak i do 5% građana koji se odazovu na pregled, kod njih ima potrebe da se to njihovo, ajde kažem, zdravstveno stanje dalje evaluira, tako da oni budu naravno upućeni na dalju dijagnostiku, posle toga se naravno sa svom tom dokumentacijom javljaju izabranom lekaru, ali da vam kažem da je primećeno da eto taj neki procenat od 5% ljudi ima neki nalaz koji nije fiziološki, znači prosto kod njih postoji potreba da budu upućeni na dalju dijagnostiku, što mi to i činimo, i to je zapravo ono što je ajde da kažem cilj svih ovih akcija, da otkrivamo bolesti u ranoj fazi kada su one skoro pa 99% izlečive. Kad to kažem, naravno, verujte mi, mislim i na maligne bolesti koje kad otkrivamo u ranoj fazi, dosta je lakše sprovesti dalji tok lečenja i povećati te šanse za, tako da kažem, za ozdravljenje. Kao što i naša ministarka, profesor dr. Danica Grujičić, rekla, preventiva će i nadalje biti ajde da kažem, naš prioritet. Seoske ambulante takođe i poboljšanje te zdravstvene zaštite na selu. Vi, kao što znate, mi već polako nekim tempom koji nam prosto finansije dozvoljavaju, revitalizujemo polako i saniramo seoske ambulante. Čekamo 2024. godinu gde smo planirali da saniramo ambulantu u Bačincu, koja isto tako nije radila nekih 20 godina, možda i više, ambulantu u Vlaškom Dolu i onu što nam je najvažnije i najveću ambulantu u Selevcu, gde smo već sa ministarkom dogovorili i gde su nam već opredeljene neka sredstva za narednu godinu da možemo to da uradimo. Ja bih samo sve podsjetio da apsolutno svi građani imaju pravo na jednako dostupnu zdravstvenu zaštitu, naravno i oni na selu. Meni je drago što su, ajde kažem, u lokalnoj samoupravi to i tekako shvatili, što zaista imamo dobru saradnju i ta naša, ajde kažem, bliska i dobra saradnja iznedrila i iznedrit će u budućnosti ovakve akcije, gde će praktično svi ljudi, čak i oni koji nemaju zdravstveno osiguranje, moći besplatno da se pregledaju. Tako da mislim da je ovo jedan dobar primjer kako treba da izgleda saradnja između zdravstva jedne opštine i lokalne samouprave, i da je ovo jedan, ajde da kažem, dobar način i dobar primjer kako treba prosto da se vodi računa o zdravstvenoj zaštiti svog stanovništva. Dom zdravlja je nedavno, možemo tako slobodno da kažemo, i podmežen i povećan je broj i kadrova. Naime, određen broj mladih ljudi je primljen u stalni radni odnos na osnovu odluke vlade Srbije, dakle, svi oni koji su bili angažovani tokom COVID bolesti budu primljeni u stalni radni odnos. Dakle, dosta mladih ljudi, ali dosta imate lekara koji se polako vraćaju sa specijalizacija, je li tako? Evo, upravo nam se pre neki dan vratila jedna doktorka, doktorka Tanja Rakunja. Imamo specijalistu ginekologije. Ona je specijalista ginekologije i akušerstva. Trenutno na specijalizaciji iz ginekologije imamo još dve doktorke. Jedna će se vratiti naredne godine. Doktorka Milica Tiranić je sad ove godine upisala specijalizaciju. Tako da to je nešto što je prioritet, edukacija mladih ljudi. Mi smo dugo godina, kao što znate, imali onaj moratorijum na specijalizaciju u ranijem periodu. Sada zaista
nemamo taj problem da dobijemo specijalizaciju koju god tražimo, osim naravno onih koji nam po nekim normativima i pravilima ne pripadaju kao domu zdravlja koji se praktično nalazi uz bolnicu, tako? Odnosno u jednom zdravstvenom centru. Tako da mi trenutno, ako se ne varam, imamo 12 lekara na specijalizaciji. Specijalizacije traju dugo, da traju godinu dana bilo bi to mnogo lakše za naše iz organizaciju rada službe, ali specijalizacije traju u proseku od 4 do 5 godina. I međutim, ti mladi divni ljudi koji mi, ajde kažem, selektujemo i dodeljujemo specijalizacije, mislim da je to grupa ljudi koja će prosto da menja o zdravstvo Palanke, da menje naravno na bolje, i to je ono što svi željno očekujemo. Ništa ne može da se promeni za par godina, za svaki ozbiljan rad je potreban duži period, tako da redom ih iščekujemo. Imamo nekoliko lekara na specijalizaciji iz pedijatrije, sad smo podelili specijalizaciju iz urgentne medicine kako bismo sam, ajde kažem, kvalitet rada u hitnoj medicinskoj pomoći poboljšali. Trenutno 3 lekara imamo na specijalizaciji iz urgentne medicine i ja mislim da naša ustanova kao ustanova ima budućnost i da će mnoge stvari da se u narednom periodu menjuju na bolje, a ja ću svakako da svaku dobru ideju i sve što je pozitivno da podržim i to je to. Što se opreme tiče, govorili smo dosta o tome više puta, ali eto, rekli ste da imate i mobilne EKG aparate i sve ono što može da se uradi na terenu, imate i dobre aparate, imat ćete i sada i specijaliste, pa eto, građani samo da dođu jednostavno da radimo svi na toj preventivi, a da ne dolazimo baš ono kad nam nešto zagusti, kada je problem, jel tako? Može, sve je rešivo, ali... Naravno, bit će nam zaista, ajde kažemo, u nekom narednom periodu lakše, s obzirom da, ako se ne varam, takođe za godinu dana se naš radiolog vraća sa specijalizacije. Mi imamo apsolutno možda jedan i od modernijih ultrazvučnih i rengen kabineta od svih domova zdravlja, s obzirom da su to potpuno novi aparati. Sada nam od Ministarstva zdravlja uskoro, kako nam je najavljeno, stižu još 2 potpuno nove i najsavremenije ultrazvučne aparata. Znate kako, mnogo je lakše raditi dijagnostiku i sa modernim i savremenim aparatima, jer do pre par godina smo bukvalno radili sa ultrazvučnim aparatima starim preko 20 godina, mislim, znate i sami, i auto star 20 godina više nije baš za neko ozbiljno korišćenje, tako da ne mogu da kažem, zanovili smo opremu, zanavljat ćemo naravno i dalje, u planu su još neke nabavke, tako da ja 2024. godinu vidim kao godinu gde ćemo značajno da se, ali značajno i osetljivo da se podigne kvalitet zdravstvene zaštite, bar na nivou primara. Ono što moram da vas pitam, kakva je situacija što se zdravlja građana tiče trenutna, ima li nekih infekcija, kakvo je stanje kod odraslog, stanovništva kod dece, imate pretpostavljam svakodnevne informacije od vaših kolega? Pa ja mogu slobodno da kažem da sad možda čak posle ove jedne većeg oboljevanja u prethodnom mesecu, sad polako jedno, verovatno usledilo jedno kratko zatišje, i dalje naravno imamo i COVID, mi testiramo sad pacijente u svim ambulantama, kako seoskim, tako i gradskim i tako dalje. Kao što znate, više nemamo COVID ambulantu, jer mogu slobodno da kažem da je COVID iza nas, s obzirom da su kliničke slike trenutno obolelih od COVID-a jako blage, čak mnogo blaže nego kod drugih respiratornih infekcija koje su sada učestalije, ali evo, vidite, ovih dana kreće zahlađenje, prosto bit će većeg broja ljudi u manjem zatvorenom prostoru. I sezona je slava, krenula je pa. Tako je, to je prosto idealna sredina za širenje respiratornih infekcija, tako da pretpostavljam da će ti rinovirusi, respiratorni sincicilni virusi i drugi u narednom periodu biti i te kako aktivni, tako da ne bi bilo loše da malo poradimo i na imunitetu. Ta preobilna hrana na slavama baš i nije dobra za imunitet, ali ono što bih ja mogao eto da posavetujem kao neko koji sam to praktikuje, a to je da kad u ovom periodu kad imamo manje sunčevih zraka i kad smo manje generalno, kad je naša koža manje izložena suncu, da eto ono što možemo da radimo jeste da uzimamo vitamin D na dnevnom nivou, da to bude bar
nekih 4000 internacionalnih jedinica dnevno i da to radimo bukvalno sve do proleća, jer verujte mi, to je možda jedna mala stvar, ali koja možda neće da smanji obolevanje, ali će i tekako da ublaži kliničke slike gotovo svih respiratornih infekcija, tako da, eto, to bi bio neki moj savjet, da se okrenemo sad malo i tim korisnim suplementima. Može malo meda u rastvorenog u čaši vode, to je ono što ste govorili. To je možda i najbolje. Tako da med je, ajde kažem, itekako dobar za imunitet, pogotovo to što ste rekli, rastvoren u vodi sa malo limuna, to je fantastična stvar i ne bi bilo loše da nam tako krene dan sa tim jednim rastvorom. I ne sumnjam da ćemo svakako, s obzirom i na trenutno stanje što se tiče kadra i što se tiče svega, bez problema izgurati taj neki naredni period. Imamo dovoljno lekara, imamo dovoljno, sad s ovim prijemima naravno imamo dovoljno sestara, tako da ne sumnjam da će to biti sve kako treba. Moram da vas pitam, evo, pomenuli ste idealan period kada će malo više biti u tom zatvorenom prostoru i kada ide taj period i sezone gripa. Znamo da ste i krenuli negde početkom oktobra i vakcinaciju protiv sezonskog gripa. Ima li još vakcina? Koliko je građana primilo vakcinu i koliko zapravo vakcina može, znamo da ne može 100% da zaštiti, ali čini mi se može da ublaži bar određene simptome. Kako može, pogotovo ova četvrovalentna koju trenutno imamo na stanju, koju imamo i dalje, samo interesovanje građana je možda malo manje nego što je bilo prošle godine. Znate sami, prošle godine je COVID bio malo aktivniji, malo je veći i strah bio u narodu da od tih respiratornih infekcija, i ove godine interesovanje za tom vakcinom sasvim zadovoljavajuće. Dosta veliki broj, naročito među starijom populacijom, je već primio vakcinu. Mi i dalje imamo na stanju tu četvorovalentnu vakcinu koja praktično sadrži antigene, ta četiri soja, najaktuelnija četiri soja influence koja su trenutno aktivna u celoj Evropi, pa i u Srbiji, i mogu slobodno reći da se pokazalo iz neke prakse, s obzirom da smo tu vakcinu ciljano davali više godine unazad kako bismo baš ispratili njene efekte, mogu slobodno reći da se ta vakcina pokazala kao jako dobra, da značajno i kod onih koji obole od gripa značajno ublaži simptome, što je jako bitno, s obzirom da nekako smo svi bili okrenuti ka tom COVID-u, zaboravili smo da virus gripa i tekako može da napravi ozbiljne prodavstvene probleme, i tekako može da napravi ozbiljne pneumonije, upale pluća, intersticijumske, takozvane, slične kao kod COVID-a, samo čak možda i sa težom kliničkom slikom. Tako da, eto, prosto nije kasno, i dalje vakcina može da se primi, i ja pozivam sve građane, pogotovo one koji su, ajde kažem, u toj nekoj rizičnoj grupi sa nekim hroničnim bolestima i u godinama kad se generalno svaka bolest teže toleriše, da dođu kod izabranih lekara. Vakcine imamo na svim punktovima, na svim istorijnim punktovima, kao i u centralnoj zgradi Doma zdravlja, imamo vakcinu i u svim seoskim ambulantama, tako da nakon pregleda lekara i postavljanja indikacije svako može da dobije vakcinu i da za 10 minuta to praktično prebrine. I moram da se, evo, za kraj ipak nešto pitam, da se poslednjih dana govori i ministarka, čini mi se malo nešto pomenula, ministarka zdravlja, vezano za stomatološke usluge u domovima zdravlja. Ono što mi pratimo, mislim, to je da definitivno će tu doći do nekih bitnih promena. Kao što znate, stomatologija je još davne, 2012. godine, ako se ne varam, potpuno zanemarena, zapostavljena. Tada su bili proglašeni oni čuveni tehnološki viškovi, prosto usluge stomatološke više nisu bile besplatne. Ono što je sada poslednja neka informacija i koju sam poneo i sa sastanaka na kojima sam prisustvovao u ministarstvu i u Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje, jeste da će ponovo veliki broj stomatoloških usluga biti besplatan. Mi se za to spremamo. Mi smo već, evo, ove godine, s obzirom da, znate kako, vi kad pogledate šta sve imate da od opreme i od uređaja u domu zdravlja, prosto ne znate odakle pre da krenete,
ali evo već smo dve zamenili potpuno dve nove mašine, odnosno stolice u stomatološkim u stomatološkim ordinacijama, potpuno smo uredili stomatološku ambulantu u osnovnoj školi Olgi Milošević, gde se sad takođe nalazi nova stolica i gde sada su stvarno zaista mnogo, mnogo lepši i bolji uslovi za rad. Ono što najavljujem u narednim danima jeste da ćemo početi potpunu sanaciju i rekonstrukciju stomatološke ambulante u centralnoj zgradi vrtića Čikajova Zmaj, tako da se mi polako pripremamo za ono što dolazi. Mi trenutno imamo 8 stomatologa u domu zdravlja. Naravno da ćemo tražiti s obzirom na tu, ajde kažem, novu situaciju, proširenje kadrovskog plana i dozvolu za prijem još stomatologa, kako bismo prosto konačno stomatologiju vratili tamo gde je mesto. Ljudima je mesto u državnoj ustanovi gde mogu da besplatno dobiju te stomatološke usluge, i to je ono što će u narednom periodu itekako biti prioritet i na čemu će biti fokus. Evo, za kraj ovog razgovora još jedno pozovemo građane, meštane seoskih mesnih zajednica da već od sutra 23. novembra se odazovu akcijama preventivnih pregleda od 8 do 13 sati. Da li su to prostorije ili vaših ambulanti ili odgovarajuće prostorije koje vam obezbedi mesna zajednica? Tako, mi ćemo svaki dan najavljivati, znate, na sajtu Doma zdravlja. Tu smo i vi, a naravno i mi smo tu. Najavljivat ćemo svakako gde će biti održavani pregledi, ali u svakom selu u kom imamo ambulante, naravno da će oni biti u ambulanti, a da ih nemamo, meštani će se naravno, odnosno ljudi koji vode mesne zajednice, pobrinuti da obezbede i tekako adekvatne prostorije i da to bude, ajde kažem, onako potpuno jedna, da se sve to odigra onako bez ikakvih problema.